poklopac nam ne treba ovog trenutka. Znači, bitno nam je samo ovaj donji deo. E, vidite ovdje. Ovdje. Sad ću ja da dođem bliže, pa ćete vi da vidite o čemu se radi. Evo. E, vidite ovo. Ima saće ovo udubljenja. To je specijalno napravljeno za ovu kantu da bude čvršća. Međutim, neki se pčelar dosetio i napravio pojilicu od te kante. Kako? Kako je napravio? Pa vidite kako. On je sa unutrašnje strane pronašao sredinu ove male pregrade. A mala pregrada je dubina... neću ovaj metar da uđe. Negde oko 3 cm. Oko 3. Ne. 2,5. Šta znači? Znači da od ivice ove kante na dole treba da obeležimo jedno 2,5 cm. Ali od ivice kante. A s obzirom da se ova pregrada završava na 1 cm do gore do ivice, onda mi to na 2,5 cm obeležavamo ovu kantu, odnosno ovaj gdje treba da bude žljeb. Vrlo je važno da rupica ne sme da bude više nego što je ovaj žljeb. Znači, u ovom slučaju, ajde da vidimo baš tačno koliko da bude. 2 cm. Pa ajde da bude 2, na primjer. Da bude 2. I sada beležimo 2 cm. Evo ga. I znači ova beleška gdje smo je mi beležili, stavljamo olovku i polako sa jednim prstom obeležavamo kantu po celoj. Po celom obodu. Evo ovako. I evo ovdje smo ga sastavili. Koliko se to vidi, ja to ne znam. Ali možda se vidi, a možda i ne. Ali evo ja opet ću da dođem tu kod vas. Evo vidite, to je ta linija, evo je ovdje. Ta linija koja označava dubinu ove naše buduće pojilice. Dubinu gdje treba voda da prođe u ovim saćama. Ovo su kao saće. I sada, s obzirom da ja nemam struju ovdje na vikendicu, ja ću to sa akumulatorskom bušilicom da to izbušim na sredinu svakog ovog dela kante, ovo kao pregrada mala. Vidjet ćete kako to izgleda. I sada, otprilike, ja treba da vidim da ne potrefim baš... Evo, prva rupa je napravljena. Prva rupa napravljena, tačno na sredinu. E sad,
kada budete ove sve rupe napravili, a tu možda bude možda 50 rupa ima sigurno. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 22, 24, 26, 28, 30. 60 rupa treba da izbušimo. I sada, kada smo to izbušili, tih 60 rupa, onda će da vidite dalje. Završili smo bušenje. Znači, da ponovimo ponovo. Od oboda, od vrha kante, sa unutrašnje strane, izmerite 2 cm. I obeležavate tamo gde se vidi ovo saće koje je sa spoljne strane. Bušite samo unutrašnju stranicu kante. Ovaj obod koji je spolja, ne bušite. On u stvari putem spojenih sudova drži kompletnu vodu koja se nalazi u kanti da ne bi iscurela. I sada napunimo 20 litara ili 25, zavisi kako to sve stane, koliko stane. Zatvorimo sa poklopcem ovim originalnim od te kante. Dobro ga zatvorimo i od jedared okrećemo kantu tamo gde će ona da bude na stalnom mestu. To mesto mora da bude nivelisano, znači pod libelom, ostavlja se tamo, pune se ove ćelije, ali ne preliva voda preko, jer sam vazduh koji se nalazi na površinu vode drži ovu vodu da ne iscuri van. Da li smo se razumeli? Ja mislim da jesmo. Daćemo mi to na licu mesta tamo da je napunimo sa vodom, da je okrenemo, vidjet ćete kako to ovde u ovim ćelijama puno voda je dolazi do same ivice ovog oboda, samog oboda. Ćela kad dolazi tu ni slučajno ne može da se udavi u vodu, uzima vodu i ide dalje. Bilo bi dobro. S obzirom da su sada sunčevi zraci mnogo jači nego ranijih godina, bilo bi dobro da ovaj ceo u kantu, ovaj sistem, da kažemo da je sistem. Jer ovakvih sistema pojilice ima koliko god hoćete. Mnogo, mnogo modela. Mnogo modela. Ja imam tamo na pčelinja kutem okrenute tegle i tako dalje i tako dalje. Međutim, tegla je 5 litara. Tu zahteva svaki drugi, treći dan da ja dođem da napunim tegle. I sad sam rešio da napunim ovo i dolazim na svaki, na primjer, 7-8 dana, 10, i napunim kantu, opet je okrenem, stavljam tamo, pčele se navikavaju na tu pojilicu, ali morate strogo da vodite računa da ni jednog trenutka ne sme da ostane kanta bez vode. Zašto? Zato što kada se pčela odvikne od jednom, dolazi na pojilicu, da pije vodu, nema vode. Ona više tu ne dolazi. Ona nalazi drugi izvor za vodu. Neće tu da dođe. Zato vodite računa kada počinjete sa ovakvim načinom pojenja, morate da budete ažurni, da to bude uvek uvek puna, ne puna, ali da ne dozvolite da se ona isprazni. Pčela voli toplu vodu. Sigurno da će ona da se zagreje malo od sunca, bez razlike gde je stavio. Ali, još nešto. U toj vodi bi trebalo na jedno 25 litara, jedno
jedno 100 grama soli da stavite unutra. Soli. I šta dalje da vam kažem? To je to. Idemo sada na licu mesta.